Fachhandschuh. Dobroveče, dragi gledalci TV Planet. Dobroveče svima onima koji prate emisiju Dimić Show. Evo nas opet sa vama da se družimo, da vam ulepšamo ove tople dane. Ovo je naša četvrta emisija. Nadam se da ćete uživati u našem programu. Ako volite lepu, izvornu i tradicionalnu muziku, kao što ste slušali malo pre, ne zaboravite za organizaciju svih vaših veselja širom Evrope. Milan Dimić je tu da vam organizuje kompletan orkestar sa najvećim zvezdama estrade. Moj specijalni gost u ovoj emisiji je virtuoz na gitari Ljubiša Belkić. Takođe i njegova škola gitare koja već duže postoji u Beču. Ljubiša, dobroveče. Dobroveče, kao prvo želim da pozdravim sve gledalce Uplane televizije i želim da vam čestitam na ovakoj dobroj emisiji. Imao sam priliku da gledam bar dve emisije, jer ostale nisam uspeo, ali verovatno ću da vratim na YouTube, kao i svi gledalci koji mogu da prate tu emisiju, mogu na YouTube i na svim kanalima. I drago mi je da jedna ovakva emisija postoji ovde u Beču i opet da naznačim, da pozdravim najbolju televiziju na ovim prostorima, koja se gleda na celoj zemaljskoj kugli. I ja sam tog mišljenja i zato i ja se zahvaljujem i uredniku i
svim organizatorima koji su nam omogućili ovakvu emisiju, a o tebi šta da pričam, o bratu, o familiji, koji je moj brat od tetke, koji je odrastao sa mnom, koji je svirao najmanje 20 godina u mom orkestru, znači, i potičemo iz mesta gde je stvarno veliki, gde se rađaju veliki umetnici. Recimo, da navedem par imena, kao što je Aleksandar Šišić, kao i Obrenovac, i uopšte vrlo poznat sa velikim muzičarima. Imamo i dve prve harmonike Soko Banje, bivše Jugoslavije. Ima tu svega. Ali, kao što sam najavio i u prvoj emisiji, evo, da ostvarimo to, to je taj plan. Ja sam doveo Ljubišu i njegovu školu da budu gosti na Planet TV. Pa, kao prvo, htio bih da se zahvalim što si me pozvao da učestvujem u ovoj emisiji sa mojih, ajde da navedem sad, par učenika koji su početnici, međutim, s obzirom na rok trajanja ove emisije, stvarno smo mogućnosti da dovedem više učenika, a ima ih prilično dosta. Ali u nekim drugim emisijama ćemo da predstavimo i ostale učenike. Za sad sam doveo dvoje gitarista i jednog ovog violinista, isto moj učenik. Da. Znači i violinista uči u tvojoj školi kako gitare? Kako da ne, imamo mi i još neke instrumente, ali to neka ostane tajna za sad. Dobro, ja znam da si ti počeo kao violinista, tvoj deda je svirao violinu. Tako je. Mnogi ne znaju, to je moj prvi instrument, je bio violina. Da. Koji, gde sam ja sam te neke tonove izvodio i, međutim, gitara... Ipak je gitara ono pravo što ti. Nastavit ćemo dalje, mi imamo dosta o tome da pričamo, o tebi, o tvojoj muzici, o tvojim učenicima. Tako da je to malo jedna emisija, to treba više. Znači, sad ćemo da predstavimo učenike tvoje i prvi je Kevin Stanković, solo gitarista. Evo, ja ću njemu da ustupim mikrofon. Kevine, samo ukratko da te pitam, koliko ti dugo učiš kod Belkića u školu? Dve godine. A ko ti je bio tvoj, šta ti je, ko je bio tvoj idol? Zašto si krenuo da sviraš gitaru? Zašto nisi uzmo harmoniku pa dođeš kod Milena? Prokica Belkić. A, Prokica. Znači, Prokica je sin od Ljubiše. Ljubiše, da. Najčuveni Prokica Belkić. Dobro, odlično. Kako ti se sviđa, majstor, kako saradnja vaša? Pa on je najbolji za sad. Dobro. Hvala što poštoješ svog majstora, tako i treba. I pozdrav, veliki pozdrav za Juplanet. Idemo sad dalje. Drugi je učenik Darko Marinković, isto solo gitarista. Koliko si ti dugo na gitari? Dve godine od svega. I ti dve godine? Da. I kako ide? Super. Jer ti se dopada, jel? Možeš da, da program savladaš. Dobro, čućemo. U ovoj emisiji vi imate vaše numere koje ste pripremili za nas. Hvala, pa izvolite. Thank you.
Naš sljedeći gost u ovoj emisiji je jedan radni pevač. Kad se kaže radni pevač, znate ono kad pogađate svadbu i onda ova zvezda, ona zvezda i kaže Milane uzmi jednog radnog pevača. Pa da li ima boljeg i sa većim repertoarom i zahvalnijeg od ovog malog, debelog pevača koji se zove Boki Stublinac? Boki, dobroveče. Dobroveče. Drago nam je što si naš gost, da nam ulepšaš ovu emisiju sa tvojim glasom. Hvala, hvala puno. Izvolite. Hvala. Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te uvek sreća prati, srce ću ti svoje dati. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te uvek sreća prati, srce ću ti svoje dati. Te štiti otac tuje, ništa ne smije da te brine, dok me imaš sine. Ništa ne smije
da te brine dok me imaš, sine. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te uvek sreća prati, srce ću ti svoje dati. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te uvek sreća prati, srce ću ti svoje dati, srce ću ti svoje dati. Prvo da se zahvalim Bokiju koji je tako maestralno otpevao ovu pesmu. Ja mislim to naše kolege čuju i mislim da sam u pravu. Svaka čast, Boki, za radnog pevača. Šteta je što nešto ne snimaš, što nešto ne radiš da bi sebe unovčio, da naplatiš tvoj rad. E pa, pošto smo kod škola, bila je škola gitare, evo ja imam jedno iznenađenje za sve moje prijatelje, za familiju, za sve naše fanove. Škola Dimić koja dugo postoji, dugo godina, i u Beču i u Srbiji. I izdvojio sam jednog mladog talenta, gospodin Kiki Kristijan Marković iz Tublina kod Obrenovca, iz Piloševog kraja. Vrlo muzikalan kraj. Pozdravljamo Stubline, pozdravljamo Dubravu, pozdravljamo familiju Marković. Kiki svira samo godinu i tri meseca. Znači, počeo je prošle godine u februaru. I vrlo brzo je napredovao, tako da je gospodin snimio i svoj spot već ima. I on je neka moja nada, to je jedna zvezda koju ja poklanjam sve. Trudim se, a i on je dobar, uči i voli harmoniku. Biće vremena, dokazat ćemo to, svirat ćemo i uživo, jer sada nemamo daljinske mikrofone, smo poručili, još nismo dobili, pa ćemo svirati. Interesantno je da jedan naš dečkić voli toliko Šumadiju i kako on to osjeća i svira srpsku muziku. A ono ostalo u genima, to će da dođe. Ti si blizu Piloša, tu ja ne brinem. E sad idemo jednu pesmu, to je jedan splet koji smo snimili, a uradili smo i spot za sve naše fanove, za sve gledaoce TV Planet. Thank you.
Dragi prijatelji, dragi gledalci, ako nekada na vašim veseljima slučajno ne može da dođu da gostuju Enes ili Šerif, ima odlična zamena. Ja vam preporučujem jednog dobro kvalitetnog pevača koji sarađuje s ovim orkestrom Milana Dimića. A to je Dino Juličević. Dino, dobroveče, dobro nam došao. Hvala, dobroveče, bolje vas našao. U ovoj našoj emisiji nama je drago da si ti naš gost, jedan kvalitetan, dobar pevač. Ja sam, hvala. Oduševljen sa vašom saradnjom i par puta sam slušao tebe na veseljima, tako da je tvoj glas za mene u vrhu ovih najjačih, najboljih pevača. Hvala, drago mi je to čuti od vas. Hvala puno. A drago mi je da i naši gledoci to sada čuju, slušaju, koga sve mi imamo u Beču. Hvala puno. Izvolite. Hvala. Srećne ljude, nada, sjećanje budi. Za ljubav dajem cijelog sebe, ja ne znam drugčije ljudi. Za ljubav dajem cijelog sebe, ja ne znam drugčije ljudi. Zašto mi uvijek nanosiš bol? Kad imam samo tebe, danima čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Zašto mi uvijek nanosiš bol? Kad imam samo tebe, danima čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Samoća moja, jedini druže, šta mi donosiš sutra? Samoća moja, jedini druže, šta mi donosiš sutra? Zašto mi opet nanosiš bol, kad imam samo tebe? Čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Zašto mi uvijek nanosiš bol, kad imam samo tebe? Danima čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Samo te.
danima čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Zašto mi uvijek da nosiš to kad imam samo tebe? Danima čekam povratak tvoj, želim te samo za sebe. Želim te samo za sebe. Dragi gledaoci, a sad jedna prava poslastica za vas, od nas za vas. Mi volimo vas, vi volite nas. Evo, prvi put u emisiji Dimić Show sa orkestrom Milana Dimića, Dragana Spasić, poznatija kao Mala Gaga. Dobroveče, Gago. Ovo je mikrofon za tebe. Dobroveče, dobroveče. Šta da kažem, dugo se znamo, ti dugo sarađuješ sa orkestrom Milana Dimića i sa... Pa baš dugo, možda 7-8 godina, tako. I stalno... Porasli smo zajedno. Da. Stalno planiramo nešto da zajedno snimite, da uradite, ali nema veze, ti si to pa, već dobro, uradila. Radit ćemo, mladi smo. Imaš tvoje hitove, tvoje divne pesme, Oko mene ludi život, Pola srca sin, s druge jest. Strane čerka. Jest. Pa, slušao sam tako još druge. Ima, ali... Rodio se mali Dasa. Rodio se mali Dasa. Imaćemo, evo imamo sreće da budeš u našoj emisiji i da to gosti čuju. Kako to zvuči zajedno sa orkestrom Milana Dimića. Hvala vama. Hvala Doduše, puno. Sad je kvartet, ali ima vas više, ja to znam kad su veselja. Hvala. Izvolite. Hvala. Hvala i tebi. Suze i poraze uvreda,
baš dan.